mora biti prije, prije rada. Prije rada i govora. To imam Buharija u svom sahihu, ima poglavlje, kaže el ilmu qabla al qawli wal amal. Znanje prije govora i rada. No, pričat ne znaš. Ti si dužan da govoriš o islamu samo ono što znaš. Čovjek te pita, propis ti znaš, kaže, drugi kaže, evo taj ne znam ja, ne mogu ja o tom govoriti. Jeste kad, znate kako to mi muslimani radimo, ono, mi svako drugo pitanje kaže, ne znamo. Mi pričamo o svemu, ba. Mi govorimo ono što ne znamo i što znamo. I... Ko najveće muftije na dunjaluku? Ali da insan zna svoje granice i da samo smije govoriti onom što zna, on bi bio idealan ambasador svoje vjere. Ako govori ono što ne zna, onda može da svoj vjeru, da kažem, osakati. Naprimjer, bilo je primjera kada čovjeka pitaju kršćani ili neki drugi, neki propis. On ne zna propis. Kada ne je tvoj islam? Evo ti kaže Buhari hadis. Pa ti se sad slago, jel? Nije slago, nije znao, ti sveko bez znanja, sad se uvalio što će problem. Ali si rekao, ja stvarno ne znam ja ovo. Pitaće li tebi onaj učeni insana, pa će da donijeti odgovor. Ja ovo ne znam. Nisam ja enciklopedija islama. Niko te ne bi zamjerao. Ali ti si progovorio i sad se uvalio belaj. Ili si slagao, ili si govorio bez znanja. Moraš priznati jedno od to dvoje. Da kažeš osobi, ja nisam znao, ja sam ovo rekao od sebe. A to je isto, da kažem, teško. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Taha kaže svom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: "Wa qur rabbi zidni ilmen." I reci gospodaru moj, povećaj mi moje znanje. Ako je ovo bila naredba Allaha poslaniku da to poslanik izgovori, da traži od Allaha da mu poveća znanje, kako je naše stanje? Kako je naše stanje? Koliko je nama to potrebno da dobijemo ovom dovom? Da kažem gospodaru moj, povećaj mi moje znanje. Jer to znanje, mi ga ne tražimo zbog znanja, smo učer rekli, nego zbog ahirata. Zbog finalne destinacije. Želimo da imamo to znanje da nas dovede do finalne destinacije. To je cilj. Sve što saznamo, mi to koristimo da dođemo do finalnog cilja. Nije nam cilj da saznamo, da budemo, da znamo puno podataka, da se hvalimo njima. To nam nije bitno. Džaba ti to ako niste to primijenio u životu i iskoristio da dođeš do ahirata. Nema nikakve fajde od toga. Nema nikakve fajde od toga. Allahu, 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 Allah, Allah.